Kako saznaje, Maja Jakešić, uzbunjivač iz Kruševca, je osuđena na 5 meseci zatvora zbog navodnog uznemiravanja državnog tužioca Dragana Jovanovića. Naime, Maja je kritikovala rad državnog tužioca u Kruševcu Dragana Jovanovića i njegovu povezanost, kako je tvrdila, sa Bratislavom Gašićem. To je sud prvo prihvatio kao uznemiravanje tužioca u njegovom radu, a kasnije doneo presudu po kome Maja Jakešić mora da ide u zatvor 5 meseci zbog navodnog uznemiravanja Dragana Jovanovića. Znači, govorimo, žena nije dolazila pred njegovu kuću, nije ga pratila, nije ga maltretirala, nije ga tukla, nije ga dirala, nije ništa od toga radila, jedino u javnosti kritikovala njegov rad i dovodila ga u vezu sa Bratislavom Gašićem i sa ljudima koji su vezani sa korupcijom u Kruševcu. Inače, Maja Jakešić je osoba koja je već 2025. u oktobru ukazala da postoji plantaža marihuane, o tome govorila i za Srbin Info, i zbog toga je bila i prevedena i mesec dana držana u pritvor. Na kraju se ispostavilo da je sve što je navela bilo tačno. Zbog toga smo pozvali i Velju Ilića da da nam komentar o ovom slučaju i evo šta je sve izjavio Velja Ilić. Pomaže Bog i dobar dan, dragi gledoci, narodi Srbije, svi Srbima gde bili u svetu i svi ljudi dobre volje. Moje ime je Dejan Petar Zlatanović, s nama je Velimir Ilić. Pomaže Bog, gospodine Iliću. Bog vam pomogao. Kako komentarišite ovo što se dešava uzbunjivaču Maje Jakešić u Kruševcu, da je hoće staviti u zatvor, da neće čak ni 150.000 da plati kaznu, nego će morati da ide u zatvor 5 meseci? Pa znate kako, nemam komentar da jednu mladu devojku kazne eto za nešto verbalno što je izjavila. A, na primjer, sećam se pre 6 meseci, mome sinu je čovek, uličar, jedan bagra, jedna bitanga, zapalila auto BMW-a, džipa, digla u vazduh i umalo ga nije ubila i moju snajku koja je bila tu nekoliko metara iza. I još uvek nema ni suđenja, ni presude, ničega, ni štetu ko će ja plati, a DNK je dokazalo da je on to uradio. A vidite, neko za 150.000 ide u zatvor, a neko za velike štete i velike probleme oprašta mu se, zato je gostovao 2 puta na Informeru i pljuvao po opoziciji, po studentima i tako dalje, i oni ga nagrađuju. Prema tome, nemojmo, pustimo tu omladinu, neka kaže šta misli. Što se plašimo? Što će jedna devojčica da iznose nešto šta se dogodilo njoj. Možda nije u pravu, možda jeste, ali ne treba tako surovo odmah krenuti i kažnjavati. Ipak sa omladinom treba razgovarati. Najlakše je tako da ih sve strpamo u zatvor, ali nema zatvora za toliko mladih ljudi u Srbiji koji nisu zadovoljni. Nisu zadovoljni svojim statusom, nisu zadovoljni, a oni koji treba da nam naprave ozbiljnu državu sa institucijama, to ne umeju godinama. Godinama ne umeju, oni nam prave i puteve i svašta i prave emisije i rade i misle da smo zadovoljni. A nama treba neko da napravi jednu ozbiljnu državu sa ozbiljnim institucijama u kojoj će biti bezbedan svaki građanin ove Srbije. Gospodine Iliću, ali pošto ste vi već decenijima političar, kad uporedite vreme za vreme Miloševića i ovo sad, da li je gore, bolje, jer se u nečemu razlikuje? Pa znate kako, Milošević je nekako bio gospodin za njih. S njim je se borilo
ali nije bilo toliko surov. Bilo je i ubistava i svega je bilo i tako dalje, ali ovi podmuklo deluju, tako da Milošević je ukapirao da ne može omladinu da pobedi i nije toliko jurišao kao ovi. Ovi jurišaju i ne biraju sredstva. Evo ja se naježim kad čujem Šešelja koji sedi u studiju i savetuje policiju. Bijte ih po kolenima, onda padaju, ne mogu dalje. Prema tome, da li je to lepo od jednog čoveka koji je tolike godine u politici i odlučuje o nečemu, da savetuje policajce da biju mlade ljude, srpsku mladost i pamet, studente. Ko udari na studente, nema budućnost, to je 100%. I na omladinu, i na ono što je najvrednije u Srbiji, a to je ljudi od znanja i zvanja. Ako udarimo na njih, a koja je naša budućnost? Nama nisu babe i dede budućnost Srbije, nego ta omladina kakva takva, ali moramo je pomoći da bude zadovoljna, da ne ide u inostranstvo, da ostane ovde, jer bez mladosti, bez stručnih ljudi, kvalitetnih, nema ni ozbiljne države. Sad, gospodine Iliću, Maja je iz Kruševca, ona je govorila o korupciji u lokalnoj sredini, vi ste u Čačku. Gde je gore stanje? U velikim gradovima poput Beograda i Novog Sada ili u ostalim gradovima Srbije kao što su Čačak, Kruševac, Kraljevo? Pa znate šta, mi na primjer u Čačku, oni su sami se predali i videli da nemaju gradonačelnika, da im ne valja koga su izabrali na razne mućke i sami ga sklonili i doveli čoveka Kumića koji nije kumče malo, koji je predsjednik krstio, ne je bio ni kandidat, ni odbornik, ništa, samo mu neko rekao ti sedi i sve odlučuj. Pa dečko, polupismen, sedi i odlučuje, a nekog su doveli veterinara koji ima pravo da potpisuje. I sad je to cirkus od grada. Ovaj potpisuje što mu ovaj odluči, a ovaj odlučuje sve i svašta. Grad propada, problema 1000, puko nadvožnjak pre godinu dana, nikoga to ne interesuje. Vode nemamo, jezero se ne pravi za sistem Rzav, niko i ne pominje. Ovde se samo priča o autoputevima i ništa više. Pa nije autoput sve u Srbiji, treba i još nešto drugo napraviti. Ovde gradovi nemaju svoje deponije, nemaju prerade otpadnih voda. Ceo Banat nema vode da pije godinama i nikoga to ne interesuje. Prema tome, ovde treba jedna ozbiljna ekipa da dođe da napravi ozbiljnu ponudu. Da mlad čovek se osjeća lepo u svojoj zemlji, da ostane da radi i da jednostavno živi sa svojom porodicom. Ja imam 5 dece, 7 unučića i presrećan sam čovek, ali ne može niko jurišati. Evo, mom sinu su dečku koji je jedan miran, apolitičan, digli u vazduh auto, bez ikakvog povoda, ali ti koji to urade ništa ne odgovaraju. Sad možete da priznate krivicu i da platite kaznu i da ne idete u zatvor. Eto, to je to. Prema tome, na mene, sećate se kad su probijene više puta, probijena glava, lobanja, pokušaj atentata, čovek je odgovarao, odležao za pokušaj ubistva, ali branio se ćutanjem, nije progovorio ko je naložio da se to uradi. Znači, ovde jednostavno morate da ćutite i da trpite, da vas ne bi neko dirao. Umesto
da svi učestvujemo, da napravimo nešto bolju državu, da oni koji rade, a ne rade dobro, prime kritiku. Da pokušaju da otklone, ako ne otklone, da se sklone. Ali oni to neće. Ovde kad nekog izaberete na vlast, on bi ostao doživotno. Ne možete da sklonite nikako. Prema tome, samo će prelaziti s jedne funkcije na drugu, a rezultati nisu bitni. Prema tome, ovde ćete dobiti polupismene ljude. Smešno je da svi funkcioneri na nekim važnim pozicijama se pojavljuju sa kupljenim diplomama, ljudi koji nikad nisu radili bez ikakvog iskustva, da odlučuju, a da ne znaju to da rade. Ali šta da radimo? Valjda će biti bolje, dolaze izbori, valjda će ovaj narod pametno glasati. Onaj ko krene na mladost srpsku, nema budućnosti. Ja mislim da će tako i ovog puta biti. I za kraj, kako komentarišiti da Bratislav Gašić, njegovi najbliži saradnici padaju zbog ogromne trgovine sa drogom, a on nikakvu političku konsekvencu ne trpi, iako su mu to najbliži saradnici? Je li to ikad bilo moguće u srpskoj politici da tako se desi, kao što se sad dešava u slučaju Gašića? Nikad nije moglo. Nikad nije moglo. Evo, Milošević je bio surov. Ja sam to najbolje osetio i zato sam i poveo taj 5. oktobar i stavio se na čelo. Da sam bio toliko besan i ljut da mi nije bilo žao i da pomognemo, da poginemo, da se nešto promeni. Ali ovi stvarno nemaju obzira. Ja ne mogu da shvatim da pričamo, neko ubacio 5 tona droge, nema veze, čovek dođe mrtav hladan, kaže, pa dobro, to je državni posao, ja sam samo izvršilac, pitajte ovoga, pitajte onoga, o čemu se radi. To nikad nije moglo i to ne vodi na dobro. Prema tome, treba malo olabaviti. Ne znam šta je Bati, ja sam ga godinama znao, i ne znam zašto je toliko otišao u neku priču. Ja sam jednom želeo nešto da privatno s njim razgovaram i nazvao sam ga. Mislim, dolazi ovaj kući kod mene, ja kod njega, znali smo se odlično. I on mi je rekao, ne mogu da pričam, ne mogu da ti kažem ništa dok ne razgovaram sa Vučićem. Ja sam video da to nije više onaj Bata Gašić koga sam ja znao 30 godina. Da je to neki drugi čovek. Prema tome, sad treba sa prijateljem da popričaš o nečemu. Ako ti je prijatelj, a on mora da pita predsjednika države da li može da razgovara sa tobom. Ja ne mogu to da razumem. Prema tome, vremena se menjaju, ljudi se menjaju, nažalost, neki da negativno, ali to mora da prestane. Srbija je puna mržnje, naboja nekog. To treba jednostavno ispeglati, olabaviti, pomiriti ovu decu da ne ratuju, razgovarati o svemu, naći neke kompromise. Veoma je ružno. Evo, osjećate se kad znate da vam dete izađe uveče, nije sigurno da će mu neko zapaliti auto, da će mu razbiti glavu, da li će ga povrediti. Nije ni nama roditeljima lako, a našto roditeljima koji imaju puno dece, imam 5 dece. Da samo da razmišljam šta će biti, da vam se neko sveti na deci, to je teško. To je jako težak osjećaj i mislim
da to u Srbiji ne treba da traje dugo, da to treba da se reši i da Srbija mora da se izmiri i da Srbija mora da krene put kompromisa, dogovora, a ne samo da bude onako kako iz jedne glave dolazi i narod da radi ono što je neko osmislio da treba da se radi. A taj neko greši i pravi velike greške, jer Srbija ne dozvoljava toliko grešaka u kratkom periodu. Bili ste 13 godina na vlasti, niste napravili ozbiljnu državu. Idete, dolaze drugi. Nemojte misliti da bez vas neće biti Srbije. Srbija će uvek biti i ostati, ali vi treba da shvatite kad treba da odete, a ne da vas Hvala vam gospodine Iliću što ste dali izjavu za YouTube kanal SMS Live TV i za portal Srbin Info.